Frozen. Te mi ne treba to, u moru ti si brod, zar je bitno ko je ko, u glavi praviš mi lom. Na mi beli Aston Martin, hoće sa mnom da se igra, misli da sam je... Prošli moj novi video, ne znate gdje se upravo nalazim. Idi okolo. Ljudi, ovo je Pirot, ovdje sam ja živio cijelo svoje djetinjstvo do 8. razreda i kasnije sam otišao u Niš da se školim, tako da današnji video će biti mnogo smešan. Kupovat ću mojoj sestri, čekaj, dođe samo moja sestra. Sestro? Ljudi, danas smo smislili jedan dobar video, realno ovdje nema puno shoppinga. Znači mi kašlje, stoni to. Ona kašlje kao konji, znači. Ovdje nema puno shoppinga, ali imamo jednu radnju, kineska radnja. Kineska. I smisla s današnji video će biti to, da ću joj kupovati sve na slovo. Koje biraš slovo, Andrija? 3, 2, 1, brzo, brzo, B, to je to. Kupujem danas sve što dotakne kači na slovo B. Jesi spremna? Da. Šta ćeš da uzimaš? Da. Nemoj da me odereš. Ljudi, dođite samo da vidite ovaj moj raj pre 100 godina. Tako da, ljudi, idemo sad do radnje, da kači kupuje sve na slovo B. Ja se nadam da mi neće odrati, naravno. Ali ipak, s obzirom da je ovo Pirot, neće jer oni ne vole, oni se uvijek štekaju, tako da ja nisam jedan od tih, to svi znaju. Ajmo sad idemo u radnju da vidimo šta će kaći to da izabere i da vas ne pobije oni Kinezi kuda letine, ali ja se nadam da neće jer ću napraviti veliki shopping, tako da. Ljudi, mi smo krenuli, znaš koliko je hladno, niste svesni, imam buburicu ovde, ali nema veze, idemo da kupujemo usput. Mislim da ću u ovom videu svako će biti kupujem sve jedno slovo B, plus kupujem im novogodišnje poklone. Tako da ću iskoristiti da kupim neke novogodišnje poklone, a to je svako posebno, tako da idemo sad u radnju. Kad će si spremna? Da. Nemoj da me odereš. Kineski, tako da idem. Moram da krenem telefon da mi ne bi video, da mi ne ubiju. Imaš ovde jedno, ovo mislim ti je dovoljno. Ajde, idemo. Ja ne znam gdje da je vodim, bukvalno da me ne bi odrala. Ovdje, znači da me ne bi odrala, znači da je pustim negdje. Znači traži nešto na B da me odere. Šta tražiš? B. Ajde na slovo B. Šta je ovo na B? Dinosaurus. B, dinosaurus. Jesi spremna, šta će? Možeš na B? Na B, brusalter. Aha. Što ne? B, brusalter, tako? Ajde, ovo ćemo svako joj stavimo. A barbika? B, barbika. Gdje ima barbike? Požuri. Idao sam ovdje. Beba, e? A ne, može, pa pipnula si gotovo, dotakla si, to je slovo B. Ne, vede, slovo B, barbika, da viš što si uzeo? O, bože. Idemo, tražimo još slovo B. Aj, Bruce, hvala te, molim te. Koji ćeš, Bruce? Ja, mogu ja ti da berem? Ove, teki. Beži, be! Pa dobro, kako ti se vidim, da ti vidim kako ti stoji. Dige, be! Ajde, vidim, zatim, tamo je tamo, da? Ove, slike sam. Brz halter, pipnula sam ja, pipni ga, eto je to, pipnula si, gotovo, moraš da uzmeš. A, gledaj koji broj. Koji broj ti nosiš? Govom, golemom nog. Bez nema... Neće brz hladno, strašno. Ovo je... Ne smiješ da pipaš sve što dotakneš slovo B, znači ti si dotakla sve živo. Sad uzmite što je dotakla. Idemo sad, tražimo... Ne, tu, to mi se ne sviđa, dođi ovdje. Dođi ovdje na slovo B. Jo, vidi medved. Prelep. Kako bih sad dotakao? O, ipak ovo se ne radi o meni, ajde. Aaa, to je na engleski... B-E. Ajde, uzmem ga B-E. Ne znam šta možeš, na blu paru bi. Jo, što je lijep. Daj mi ga za ljude. Kad ću ne? On je muška, bukvalno ljudi, on je muškarača, a ja sam paru bi. Gledajte. Ovako? Kao? Dođe. Ukolno carstvo na B barbike. Znači, onda možeš da uzmeš šta god hoće. B, znači koje barbike? Ovo nije moj video, da. Ovo je tvoj, ajde. Ja sam plaža gleda je moj video, bukvalno. Ajde, traži dalje. Kakva lepa barbika. Joj, ovo je za mene. Je li to Elza? Nije Elza. Frozen. A, Frozen. Pa Elza je Frozen. Evo. Koju ćeš barbiku? Ajde, idemo kod njega. Ja ću ovu. Bože. Dobro. Jo, znaš ko je to? Elza ili Ana? Elza. Elza. Prelepa. Ajde, može. Može, Elza. Ajde, ja ću uzeti ovu. Dođi. Na B, na B. Ovo nije na B. Idemo, na B znači može bicikl.
šta je svi tega, ti si konj drt. Frula. Andres, imaš i mene muto. E, frula. Muto. A? F, frula. Realno, čekaj. Omg, može. Frula je na F, a mi smo na B. Na B, a ne na F. Htjela se me zezneš. A što je lepo ova frula? Tamo za mene sviram frulicu. Želji. Na B, što je ovo B? O. Ne. Da ti igram čočeku, čičo, čičo. Da ti igram čočeku. Čičo, čičo. Ne znam da slovo na B šta možda nađe. Na B... Zabitiš olje ovo? Ne. Ljudi, mi smo u jednoj radnji ovdje koja je neka malo veća, ali realno iskoristit ćemo nešto, neke poklone, tako da... Hajmo da krenemo, iskreno. Znam za Ivu i za Lun da moram neke barbike da im kupim. Mama... Možda neke, nemam pojma, naćemo neku radnicu. Tad sam obećao neke čitnice, mislim, tako da realno mogu da ju kupim kad god. I da, vidjet ću nešto, neke sitnice, sad kako vidite sa mnom pa ćemo da vidimo. Ljudi, pošto ću ja kupiti Ivi i Luni isti poklon da se ne bi svađale, naravno se ne bi prebile, kupit ću im dve Elze. Ako ne znam da ste gledali Frozen. Polomi mi nos, jebe. Dobro. Majmunka jedna. Kako mi palo ovo? Pa kad sam kratak. Čekaj. Ja ću. Čekaj. Ljudi, evo, kupio sam Elzu. Jooo, su lepe, omg. Oni će se duševiti, bukvom kad bude vidjela ovo. Aaaa, prelepo. Jel sviđa ova Elza? A? Jel se svidi njima? Da. Mislim da hoće, realno. Ajde. Te Elze, a Aleksi? Šta voli Aleksa? Patrona šap. Ajde, idemo sad kupimo Aleksa neki poklon, pa... Ja gledam se. Šim poklon za Aleksu, on već ima 6 godina, tako da realno ne može svi ga sa barvikama. Ali sam mu kupio ovo. Ne znam kako se već zove to. Nebitno je. Znači, bukvalno imaš one... Nebitno je. Znači, kupio sam mu ovu igračku, mislim igricu. Realno on nije beba, tako da će se ovo jako svidjeti. A ne znam nikad ću ga vidjeti, tako da nemam pojma kako ću to deliti. Realno što mogu sve treba kupim, pošto će svako dobiti jaknu, to ću vam snimiti kad se vratim u Beograd, pošto ovdje nema naravno lepe, kupit ću i brus, realno. Ja znam da on se najmanji broj, tako da to neću pogrešiti, idemo sad kupimo tati, poklon i mami i možda sestrama nešto, možda i ko zna. Ljudi, kupio sam neke sitnice koje sam mogao, video sam za njih troje, tako da idemo sad, vidimo da li ima neke cipele, običao sam tati, tako da idem. Ljudi, našao sam nešto za tatu, pisam su lepe ove, a? Kako vas vidio? A bolje crne? Tate su tate. Ove ili ove za tatu. Realno, ove su fine, a? Ove će manje da prlja, realno. Ajde da kupimo ove. Kupio sam one tate... Ljudi, kupio sam čizme one koje sam htio tati. Tako da idemo da im nosimo. A inače me blamao da vlogujem, zato što su malo zatvoreni. Ljudi, kupio sam mami nešto. Jedan lanč je mnogo lepo srebrno, tako da unutra je poklon. Pokazat ću nekad stinim kući. Nisam ovo snimio jer mi smara ovdje, iskreno malo me glupo mi da se snimam ovdje, ali ajde, ne znam se.